Radulović, cene u skupštinskom restoranu su bezobrazno niske, a moj odgovor je, kako piše pisac Twittera, Zoran Živković, kome se ne sviđaju niske cene, ne mora tamo da kupuje. Ja u ovom sazivu nisam otišao u restoran ni jednom, upravo zbog toga da pokažem da ako se sa nečim ne slažem, onda to treba da bojkotujem. Prema tome, kafa u bifeu da, ali nijedan ručak u ovom mandatu neće biti plaćen sa moje strane. U tom restoranu. Evo, formirala se vlada, sad Zoran Živković i Saša Radulović mogu i sa sobom da počnu da se bave malo, samo preispitivanje uvek dobro dođe. Potpuno se slažem i preporučujem to i piscu ovog tvita. Jel tako? Tako je. Jel to onaj dan kad se Zoran Živković loži da je vođa opozicije? Nikad nisam ložio, ni na šta, a da sam vođa opozicije ne bi ni voleo da budem, to jedan komplikovan, težak i čini mi se ne baš tako prijatan posao. Dovoljno je da ljudi koji misle da Srbija treba da bude normalna zemlja se slažu sa većinom onoga što je. Suzana kaže, u Skupštini trenutno govori Zoran Živković, oduševljava me, složili se neki ili ne, u odnosu na neke iz SNS-a tipa Marijan Đuka, on je naučnik. Pa ovo je kompliment, ali stvarno poređenje sa ovima je teška uvreda, tako hvala na komplimentu, ali nađite neko bolje poređenje. Suzana. Marko kaže, Zoran Živković je Marijan Rističević na suprotnom političkom spektru. Nema gore uvrede, ali političari nekad moraju da trpe i uvrede. Iako je Marku ovakve uvrede pričinjaju neko zadovoljstvo, ja mu želim srećnu Novu godinu. Kaže Todorović, znači se vidio, to se mrda, pa zato teže čitam. Jankoviću potpise organizova Zoran Živković, a Janković sve to objavi na stranici Zaštitnika građana, država, to sam spojeno ja. Pa Todoroviću prvo pravo kod jednog profesora književnosti, ipak srpski jezik nije tako komplikovan, da se nauči da se piše na valjan način. A ono što radi gospodin Saša Janković, ono što radim ja, apsolutno nikad nije bio deo tajne. Prema tome mislim da je dobro da se zna ko šta radi, posebno ako obavlja neku javnu funkciju. Biljana Popović, dosledan Živković u Skupštini, lepo objašnjava zašto je neophodno zdravstveno uverenje za nosioce javnih funkcija. SNS se najviše plaši pregleda. Potpuno se slažem, Biljana Popović, sa ocenom. Znači, predložio sam lekarski pregled za kandidate za članove vlade, za predsjednika, a u narednim danima ću to da predložim i za kandidate za poslanike, pošto očigledno da Skupština nije zdrava danas u Srbiji. Za mene je najvažnije pitanje kako i u čiju pomoć Zoran Živković sedi u Skupštini i pored kriminalnih afera sa vinogradima. E pa, onda ću tajno. Znači, uz čiju pomoć, uz pomoć istine i poštenja i čistog obraza, mog, a uz pomoć i birača koji su glasali za listu gde se ja nalazim, nema nikakve kriminalne afere u mom životu, ponosan na to. To oko vinograda samo arheolozi nisu istraživali, sve druge službe i inspekcije su se bavile time i tu naravno nema ničega. To je danas jedan od pet vinograda najboljih u Srbiji, nažalost nije moj. Zoran Žarković kaže, sada mi nije jasno kako Živković kaže da je vlast nesposobna, a Šreder priča ovako o premijeru. Ja sam se sretao sa Šrederom dok je bio premijer, kancelar Nemačke, dva puta za tih 11 mjeseci koliko sam ja bio na toj funkciji. Nakon toga Šreder je postao jedan od članova upravnog odbora ruskog Gazproma. A danas ide po svetu kao i Blair i Clinton i za između 200 i 500 hiljada evra se slika sa malim političarima iz banana države. To je moj komentar. I to je sve.